Pa dobro, posle ove utakmice sa Silexom nismo imali puno vremena za neko treniranje, pre svega oporavak smo radili i videli ste i sami ove dve utakmice, a i Silex je stvarno kvalitetna ekipa i borili smo se koliko smo mogli. U ovom trenutku Silex je kvalitetnija ekipa od nas i pored ove malo slabije igre imali smo šanse da uzmemo 88. minutu, imali smo šansu da uzmemo bod. Međutim, i taj bod treba se zasluži. Nismo dobro igrali, pa očigledno nas Bog nije nagradio da uzmemo taj bod. A ova prethodna utakmica je stvarno bila, rekao sam, katastrofa i trudit ćemo se da to zaboravimo što pre. Da, i oni su u problemu, mada oni su u problemu rezultatskom. Gledali smo dve utakmice u Kratovu i kući sada što su izgubili. Težak poraz, ali imaju igru za razliku od nas. Oni su, da kažemo, u kući nesrećno izgubili. Posle 3-1 opustili su se malo, mislili su da je utakmica gotova. Dobra ekipa, dobar, pre svega napadački deo jako dobar, tu ćemo morati da obratimo pažnju na to. Tako da mi igramo kući i nemamo pravo više na kiks, moramo da sve uradimo da dobijemo tu utakmicu. Pa otprilike sam znao da je Silex kvalitetnija ekipa i da ćemo igrati taj niski blok, tako da se Mirka malo poštedeo da bude daleko od gola, da se kida i tako i vreme bilo jako težak teren. Čuvali smo Mirka za ovu utakmicu i evo videli ste i drugo povreme kad je ušao u Kratovu, odmah je namestio prevagu i prebacili smo težište igre na polovinu Silexa. Čuvao sam, u kratki cred, čuvao sam Mirka za ovu utakmicu, mislim da je važnija ova utakmica. Normalno, to sam prvo razmišljao kada sam dolazio ovde. Mislim da jedino svi zajedno možemo da izađemo iz krize. Jako je teško posle 7 utakmica bez pobede, ali evo radimo na sve, radimo da osvežimo ekipu, pre svega da i psihički vratimo. To sve možemo zajedno s našim navijačima i sa celim gradom i nadam se da će pomerili smo utakmicu sutra da bude u 5 sati. Nadam se da će publika to prepoznati, da će doći da nas podrži i da svi zajedno dođemo do 3 boda. Pa sigurno da ekipa ima individualan kvalitet,